Kako je jak? Ej! Živeli. Miko. Voli bile. Šta, Milka? A vidi evo moje lepotice. Ko je najlepši na svijetu? A? Ja. Ko tebe voli najviše na svijetu? Ja. A ko te voli? Nije duže sad. Nije duže sad. Omiljena igračka, čovječe. Nisam malo pre da sam ga snimio. Sve zaboravim da imam kameru. Tata, pokaži gdje se slikavo. Nema Miko taj telefon. Stevo, srpski. Mile, mac. Gdje je flaš? Sad kako sam nekako, ja.